Ovo će možda zvučati čudno, ali jednoga dana ceo moj svet se promenio. Sa neba su počele da padaju karte, padale su kao kiša. U početku nismo znali otkuda dolaze ni ko ih je poslao. Znali smo samo da nisu obične karte za igru. Isto se događalo po celom svetu. Na severu, na jugu. Padale su svuda. Sa mojim novim prijateljima iz celoga sveta izmislio sam uzbudljivo novu igru koju smo nazvali Bakugan. Tako smo otkrili moć karata. Svaka karta sadrži svoju borbenu zver koja oživi kad je baciš na pod. Bitke su bile silovite. Iako si izabrao pogrešnu kartu, izgubio si tu kartu i zver u njoj. Ali to je samo pola priče. Druga, još veća bitka odvijala se u paralelnom svijetu nazvanom Vestroja. Zovem se Dan i zajedno moji prijatelji Runo, Maručo, Julija, najveći frajer Šun, Alisa i ja. Mi smo Bakuganski borci! Šta dalje čekate? Sve protiv tebe sad je. Želiš sve da daš, ali treba sebe da znaš. Sad dobro slušaj me, samo ću tebi je sukobljeno sve do sutra. Sad dobro borimo se dok me ne stane Bakugan. Bakugan, bitka počinje! Zdravo, mama! Stigao sam! Daniele, ostavila sam ti ručak u frižideru i molim te, ne zaboravi da opereš ruke. Hvala! Stići ću za minut. U redu, vreme je da proverim svoje zalihe. Da vidimo. Uzet ću ovu. O, moj Saurus. A da, ovu pogotovo. Sve je spremno. Daniele, ručak je spreman, ohladit će se. Zašto si ga onda stavila u frižider? Nemoj da se praviš pametan, mladiću. Izvini. I gde si ti uopšte krenuo? Vidimo se! Haha! Izvini što kasnim. A ja mislio da si se uprpio. Ne boj se, Akira. Ko je to s tobom? Nadam se da je pomoćnik. Biće ti potreban. Ti nisi u sukobu sa mnom, Danko moj. Ej, mislim da to i nije baš fair. Moj brat mi je rekao da si vrlo dobar. Mislim da je vreme da otkrijemo koliko si stvarno dobar. Stvarno sam dobar. A ti? Šta je s tobom? Zovem se Šui, majstor sam sveta Suptera. Šališ se. Nikad nisam ni čuo za svet Suptera. Divno. Kako da se borim protiv nečeg što uopšte ne postoji? Prestani sa izgovorima! U redu. Počnimo. Ali pre toga upozorenje. Nikada nisam izgubio bitku. Draga, stigao sam. Ha? Pa nisam te očekivala tako rano. Da, u stvari sam samo hteo nešto da pregrizem. Puding. Jesi li spreman? Hajde, počnite! Bakugan, polje, otvori se! Ulazna karta! Spremna! Spreman ili ne? Dolazim! Bakugane, postavi se! Wow! Opako! Dobrodošao Dan. Protivnik, podzemni mantris. Stepen energije 270G. Nema drugih podataka. Baš divno. U redu, Tera znači zemlja i njegov stepen energije je 270. Sad barem znamo kakvoj zveri je reč. Pitanje je čime da mu se suprotstavim.
Tvoja bubica će izgubiti! Bakugane, postavi se! Stepen energije 320G. Bakugan bitka! Odlično! Ulazna karta, otvori se! Stepen energije narastao na 420G. Nije dobro! Gotov si! Prva bitka gotova. Subterra Mantris pobeđuje. Ej, čoveče, pa to je bilo lako. Pao si brže od špila karata u tornadu. Vreme je da završim započeto. Bakugane, postavi se! Misliš da si dobar, a? Bolje se pripremi, Shui, jer ćeš izgubiti! Bakugan bitka! Bakugane, postavi se! Ulazna karta! Otvori se! Izjednačeno! Ne zadugo! Ulazna karta, spremna! Počinje treća runda. Bakugane, postavi se! Aktiviraj sposobnost! Saurus sjaj! Ne, to nije moguće. Kako izgleda, brate, imaš još samo Subterra Mantris. A ako se ne varam, samo još jedna malena bitka i završit ću s tobom. To ćemo videti, bedniče. Ulazna karta spremna! Bakugan bitka! Bakugan bitka! Ulazna karta, otvori se! Ta bitka je moja! A sada da odigram svoju kartu sposobnosti. Rezač kriški! Wow, impresioniran sam. Ali ako misliš da samo ti kriješ kecu u rukavu, varaš se. Pametnjaković. Aktiviraj protiv sposobnost. Zid vatre! Šta za... Game, set i meč. Dan. Izgleda da sam pobedio. Moj puding. Ceo dan sam ga čekao. Ne mogu da verujem. Obećao si mi da ćeš ga slistiti. Šta se dogodilo? Izvini. To je bilo lako. Ostani s nama. Biće još Bakugana. A sada natrag Bakuganima. A onda sam ga uništio svojim tajnim oružjem, zidom vatre. Čoveče, samo da si me videla. Bio sam stvarno đavolski dobar. Ali šta drugo očekivati od najboljeg Bakugan borca? Ko ješta? Upravo sam proverila svetsku listu i ti si na 121. mestu. Ali to je nemoguće, Runo. Proverit ću sam. Idemo gore. Aha, 117.
A, molim te, na tvom mestu ne bih se hvalisala dok ne uđe među prvih 10. Baš se prava javila. Ti čak nisi na listi. O, to je baš ponašanje odraslih. Dani, to je super! 117. Pa to je skok od 4 mesta u jednom danu. Definitivno zaslužuje veliki cmok od Julije. O, gavno! Čoveče, to boli. Prestani da sliniš ekran. Ja sam borac, a ne tvoj dečko. Pa to je pravi vrtić. Samo tako, Dani. Uvijek će biti tvoj najveći fan. Dan, predložio bih ti da kao cilj postaviš Šuna. On je na prvom mestu i za koju godinu bi mogao da ga prestigneš? Za koju godinu? Mora da postoji neki način da ga izazoveš ili nešto slično, zar ne? Kladim se da bi mogao da pobedim tog klovna. Nije da se hvalim, ali niko nije bio ni blizu tome da me pobedi u toj igri. Pazi se, Šun, jer ja ću te smrviti. Odbrana prvog mesta je prava šala protiv ovih amatera. Treba mi pravi izazivač. Neko ko razume moć dimenzije Vestroja. Ako bi samo čovek zvani Dan razumeo da Bakugan nije obična igra. Još veća bitka se odvija u mom svetu, Vestroji. Svemiru sačinjenom od 6 svetova, svaki sa svojim elementom. Zemaljski element zvani Subtera. Element svetlosti, Haos. Tamni element, Darkus. Aquos, ili na ljudskom jeziku, element vode. Element vetra, Ventus. I element vatre, Virus. Naga, čekaj! Skloni mi se s puta, drago. Zašto si tako opsednut skupljanjem svete moći, Naga? Znaš i sam da će te to dovesti do uništenja. Tišina! Nemaš pojma kako se osjećam. Ne znaš ništa o našem svetu. Znači ti si upleo čoveka zvanog Mihael. Hteo bih da znam, gde si ga pronašao? Da li znaš šta je ovo? Portal! Da. Vodi do izvora moći. Ali kuda? U dimenziju Vestroja. Hoću revanš. Ma daj, voliš da gubiš? Začepi! Ili igramo, ili će moje pesnice početi da govore. Bakugan, polje otvori se! Obavimo to! Bakugan bitka! Bakugan, postavi se! O ne! Kako si uspeo da se dočepaš Darkus zveri? Razmisli o ovome. A što me ne bi zvao gospodar Darkusa? Ma daj! Ako ću ti ikako zvati, onda će to biti gubitnik. Dosta mi te crve! Igramo li ili ne? Naravno! Daj mi samo minut, može? Čime da mu se suprotstavim? Da li nešto veliko ili malo? Znam! Bakugan, bitka! Bakugan, postavi se! Ma daj, šališ se. To je to. To je sve što imaš. Ej, niko ti nije rekao da veličina nije važna. Ovo je tvoja sahrana. A sada sredimo ovog glupaka jednom za svagda. Bakugan, bitka! Darkus Stinglaš, postavi se! Darkus Stinglaš, stepen energije 330G. Saurus, stepen energije 280G. Aha, treba malo da se podigne stepen energije. Bakugan, ulazna karta, otvori se! Saurus, stepen energije 310G.
Čoveče, ne izgleda dobro. Ako ne pronađem način da povećam energiju svom Saurusu za najmanje 20, moja zver je gotova. Kako se osjećaš kad ti dobro ispraši zadnjicu, Danko? Hej, ova bitka još nije gotova. Da, dostigao sam središte svemira. Neverovatno! Tu su dve protivrečne sile, beskrajnost i tišina. One drže dimenziju u ravnoteži. Ako bih mogao da upijem obe energije, mogao bih da se ujedinim sa Halčijem i zajedno bismo osvojili zemlju i Vestroju. Moć! Osjeti tu uzvišenu moć! Još odlično! Ta moć, beskrajna moć raste u meni! Šta se događa? Preopterećenje negativne energije. Ne mogu da kontrolišem ravnotežu. Previše! Premalo pozitivne energije. Ne mogu da izdržim. Šta se događa? Naga, to mora da je njegovo delo. Šta radi Darkus Bakugan u Pirus svetu? Čoveč, ovo postaje čudno. Izgleda kao da nova dimenzija ispunjava naše Bakugane novo moći. Usred bojnog polja. Zašto moj Bakugan ima veće plamenove? Tako nešto još nisam video. Moj Bakugan postaje mnogo jači. Ovo je bilo potpuno ludo. Dosta je bilo šale. Vreme je da završim tu bitku. Darkus Tinglaš, napadni! Hej, Šui, zanemeo si! Uplašio si se da tvoj mršavi stiglaš ne može da izdrži pritisak. Karta zapovesti! Aktiviraj bitku kvarteta! Sada! Pripremi se, Šui! Još nekoliko Bakugana stiže! Moja karta sposobnosti se menja! Wow, zar to nije karta Dragonoida? Wow, tu su iste zveri koje sam video kada sam imao viziju. Saberi se, dečače! A? Šta? Ko je to rekao? A? To si bio ti? Kidač straha, probudi se! Negativna energija tihog jedra ti je oduzela moć rasuđivanja. Moje uši ne čuju to. Varaju se. Njegova moć raste. Pojačani zmaj! Jesi li u redu? Izgubio sam opet. Ne razumem. Mislio sam da je Bakugan samo igra. Tu mora biti još nešto. I saznaću šta. U redu, ako si unutra, reci nešto. Hoću da znam šta se događa. A čoveče, ovo je bez veze. Pa to je samo igračka. Ali čuo sam ga. Mislim da sam ga čuo. Zar ne? Gubim razum. Ali siguran sam da sam ga čuo. Nije važno. Budući da si Dragonoid, nazvaću te Drago. Slatko. To je tvoje novo ime. Nadam se da ti se sviđa. Čoveče, za trenutak sam stvarno pomislio da je progovorio. Vreme je da se priključim na net. Laku noć, Drago. Dan, tu si. Nećete mi verovati, ali vodio sam bitku protiv momka zvanog Šui, kad sam pomislio da čujem svog Bakugana kako govori. Neverovatno. I ti? Kako to misliš, Runo? I drugi su ih čuli? Trebalo je da se uloguješ na portal Bakugana. Svi govore o tome, Dan. Neverovatno. Kako je, pa to je sjajno.
Ipak je govorio. Možda svet Bakugana krije još neku tajnu. Sledi u Bakugan borcima. Pokušavam da prisilim Draga da progovori u školi, ali samo zapadam u velike nevolje kod učiteljice. Ona jednostavno ne razume. Misli da je Drago samo igračka. Još gore, pojavio se ovaj kicuš zvani Maskerada i rastura svačije Bakugane u dimenziji pogubljenja. Vidjet ćete kako se Bakugan borci bore protiv Maskerade i Ripera. Bakugan bitka. Borimo se!